U emisiji Narod pita se nakon skandaloznog sukoba Aleksandre Nikolić i Ane Ćurčić uključila i gledateljka, koja je istakla da govori u ime admina mnogih fan grupa. Kako je Ales prethodno prijavila Anu policiji zbog navodnih pretnji, gledateljka je želela da zna kako Nikolićeva gleda na pretnje koje je Filip Car uputio adminima grupama. Ja se neću predstaviti, zovem ispred mnogo ljudi, a to su admini na Instagramu. Zovem u ime mnogo ljudi, postavila bih pitanje za obe devojke. Pozdravit ću i Anu i Aleksandru, da li se bar malo stidite onoga što smo gledali pre 15 minuta? Pitala je gledateljka. Ja da, za gospođu preko puta ne znam, rekla je Alex. Ja ne, dosta sam ćutala i nisam sve ni rekla. Okolišam još uvijek, istakla je Ana. Mi smo na TikToku gledali Filipa Cara kako ti uživo govori šta treba Ani da kažeš, ispričala je gledateljka. Da, rekao mi je da se ne svađam s njom, da ne ulazim u nikakve rasprave sa njom, odgovorila je Alex. Filip Car je pretio, pominjao mrtve žive. Aleksandra, da li si ti taj admin obratio i pitao da li to možeš da to stopiraš? I ti si rekla, nemojte da mi pretite, nastavila je gledateljka. Sad ćeš da čuješ šta sam napisala. Stigla mi je poruka sinoć za ovo što Fikret priča, a ti podržavaš, vidjet ćete. Sad gledaj, ne zna on ko sam ja i šta sam. To je od jedne grupe, od jedne žene. Ja u tom trenutku nisam bila ni u kakvom kontaktu sa Filipom. Blokirao me je svuda. Ja sam odgovorila, šta hoćeš od mene, šta ja imam sa tim, šta on priča. Ona meni kaže, jesam tebe ikad dirala. Sva govna tvoja sam pokrivala, najviše radi tvoje drugarice, govorila je Nikolićeva.